kancelariji telefon, bilo koji aparat telefonski. Gledaš, tu nađi imamo montažu. Obični, bilo koji. Dobro, samo da je telefon, izgleda kada je zvaje telefon, mora biti ništa se pojavi na svijet. Ja, kompletno učenje hvala. Znaš i kako? Prvo ćemo snimiti vaš dijalog, pa ćemo onda svakako ići na njega kako dolazi, pa ćemo sve izgubiti samo jednome od vas i njemu. Dobro. Svataš? Moramo tako. Pa Gaj bude tu. Previše ovo, neće se Gaj vidjeti. Čekaj, sad ćemo još na manje dan. Što veliko je to. Što ima, nešto ćemo iskuđati. Vidi, da ti kaže jednu stvar, Popaj. Nešto ćemo odraditi. Popaj, se razumije jednu stvar. Meni je dosta zajebancije od onaj dan, ko smo bili gore kod Novice Sanožića. Ja sam klepio iz Nikšića ovdje da bi odradio ovo 5 minuta sam. I vi, momci, da vam kažem, pravite prvo neozbiljne stvari. Mislim, prvo, ovo je neki direktan povod za moj neki revolt. Potpisali ste ugovor na 12.000 sa njima, a mene dajete 200 €. Što pričaš, čak? Eto to što pričam i stvarno nema smisla. 12.000? 12.000. Ovo nam donije taj ugovor. Evo ti ugovor, ođe, evo ga ima. Evo ti Šule, slika je ugovor, život sve, čekaj, ovdje mi je samo neki. Da mane Mi dati ugovor, da vidim. Daj nam ugovor. ne dam ti ugovor, uzmi ga od Novice Sabačić. Čekaj, jesi ti to ozbiljan sad ili nas zajebavaš? Popaj. Sad ću da ti objasnim ja neke stvari. Dozvoli, evo sam te saslušao. Slušaj. Prvo ste me uvalili u... Možeš i da me saslušaš, izvini. Izvini, molim te, saslušaj ti mene. Evo, dobro, ajde. Gore ste rekli da o mom honoraru odlučuje televizija. Tako je. Jel tako? Što mi niste rekli kad ste već napravili predugovor? Evo sad, ne ulazim u cijelu... Laž, Charlie, ma to je laž, čovječe. Je toga, ko ti je to reka, dovedi ga, taj laže. Sad ću zvati... Ajde zove, pa zove ga ovdje da dođe. Što pričaš ti jedan... Možeš ti od nas lažove pravi. Laže. Ne pravim ja lažove... A dovedi ga tu, pa onda... Drugo, da smo potpisali na 100.000, ti si rekao da ti je 200 €. Jeste, ali kad sam vidio 20... Nemoj da... Ma to je laž, laž, ja ti tvrdim, hoćeš da ti se kune. Neka ga zove, hoćeš da ti se kune. Ma nema što neka, nemoj. Pa nemoj da spadaš bez razloga. Ne napadam sve, Možemo da završimo posao. Osim toga, dolazite ovdje... Ova kuća je katastrofa, svaki put nas potkrada, svaki put se interne stvari, naše ovdje, pa nemoj da... Sad da li potkrada... Zove Novicu, zove Novicu, zove Novicu. Onda se uzimati tretirano. Nema tretirati vi mene. Dobro, nisi u pravu. Ja sam došao iz Sve da Nikšića, smo klepio sam... 100.000 uzeli. Oni su trebali da te plate jer je to bio dogovor s njima. A nije smo radimo džabe, Niko se samo nije dogovarao. Daj, nemoj, brate. Samo se niko dogovarao. Zove gledaj televiziju, od nas. Ovo nema mikrofona, nema bubica. Pa jesam li ja treba da mikrofon donosim? Daj, ne Ja, neću ga ni ja doći. Evo tih ljudi, se ti dolazimo ovdje kao partizani da radimo. Ja dolazim kao partizan. Pro tebe mi plaćamo, čovječe. A plaćate mi 200 €, dogovorili ste 12.000. Koliko ti radiš? Ko tebe zanima? Laž je da smo 12.000. Dovedi ga ovdje. Završeno je, brate, nema možda da radi. Ajde, brate, te gluposti. Zovi Novicu, ajde. Ajde. Zovite, neka dođe, nemoj da ne dolazi, no neka dođe. Ajde, neka pušti govornu poštu, no ga nađi neka dođe. Ako je ta priča. A nema što neka dođe. Ima, Zonjo, vidiš što pričaju čovjek. Nema ugovora. Daj mi to da vidim taj papir, molim. Voli mi dati taj ugovor? Ne dam ti ugovor. Zato što to ne piše na njegu. Taj ugovor ne postoji na 12. Slika je ugovor, čovječ. Mogu li ga ja vidjeti? Zašto da ga vidiš ti? Zato jer je to izmišljotina, čar. On nije izmišljotina, ali nije ni skrivena kamera izmišljotina. Momci, šalija se. Ne može da... Slušaj, da ti kažem. Ne, mi se treba da radimo. Dobro, radit ćemo. Ne, nemoj, mislim. Mi se treba da radimo.